Zdravo, drage naši prijatelji, kako ste? Nadam se da ste dobro. Evo, proleće polako stiže, hvala Bogu. Ja sam imao nakon onog večerašnjeg dana neku noć, puno neki analiza. Ponovo sam se opterećivao, što kad ne bojšem bez vese opterećujem, ponovo tamo rat u Vijetnamu, pa još neke stvari. I tako, šta ćete, mora čovjek da uči. Nije li to najvažnije da saznaje neke stvari, ali dobro. Na kraju krajeva rekao sam, malo ćemo tamo od leta kasnije, pa ćemo malo proširiti ove klipove o drugim temama. Za sad gotovo da moram da se kontrolišem, da kažem nešto, šta bi mislio, pogotovo u stvari o kojoj se razume, malo sačekat ćemo. U svakom slučaju, pa ćemo da imamo vremena za to. Prema što krenemo na ove kvalifikacije za svjetsko prvenstvo, dogodi se još neke nove vesti. Još su bila dva transfera, ne stigo da kažem, kao što znate, Wijnaldum ode u Barcelonu, deći Holanđani nego u Barcelonu, i Simakan ode u Leipzig. Tako je to, znate, on će biti 30. Francuz u Bundesligi, obično dok oni igraju za manje klubove kao što je Strasbourg, neko za mene Strasbourg nije nebojšu mali klub, ali mi smo od onih ludaka koji gledaju sve timove, pa mi znali za Simakana, e tako sad Simakan kad bude iz Leipziga otišao dalje, onda će bude jao kao Simakan, a dok igrao za Strasbourg niko nije imao pojma ko je, jel? Ali eto, mi ga jako dobro znamo, eto, on je potpisao. Imamo trenerske promjene, pogotovo je zanimljivo za nas ovdje, Jugoslovene, kako ja koristim izraz, transfer Ivice Olića u CSKA iz Moskve. Puno sreće Oliću, koji uvijek bio jako zahvalan igrač. Inače, ne znam da znate, Nebojša u Rusiji navija za CSKA i Torpedo Moskvu, a meni su najdraži Dinamo i Spartak, tako da je njemu ko grobaru CSKA jako blizak. I eto Olića koji je zamenio Gončarenka. E sad, verovatno ste pročitali priču da će mu pomoćnici biti Krasić i Rahimić. Eto, društvo da se skupi, a opet Elvir Rakimić je u reprezentaciji Bosne i Hercegovine, pa ćemo sačekati potvrdu, ali meni bi bilo prejako, ono, stvarno. Ola Krasa i Rahima, super bi bilo, i Nebojša bi bio sretan, kažem kao čovjek koji voli CSKA. Boš je očekivano dobio otkaz u Leverkusenu, zašto očekivano? Zato što je u 2021. godine, evo nas, na kraju marta meseca, dobio samo 4 utakmice. E sad, izbor Leverkusena, po meni je presmešan. Hannes Wolf je, kad je preuzeo Stuttgart, najavljivan kao neko novo trenersko čudo. Nisam to primetio, da vam kažem iskreno. Imao je zadnji angažman u Genku, ništa posebno nije bilo. U Hamburgeru, ništa posebno, tako ne bojša. Nije uveo u Bundesligu, iskusni Herman će mu pomagati, međutim mislim da je Liga šampiona potpuno nerealna. I sa Wolfovim kvalitetima da Leverkusen u vrh glave može u Ligu Evrope ili Conference League, ali verovatno je, pošto se do sad nije iskazao da će onda ugasi požar, ko zna, nemojte me shvatite pogrešno, ali na duže staze, ja mislim da to nije trener za Leverkusen, ali dobro. Boš je Holanđan, znate kako je kod Holanđana, oni ono ili su predobri ili se dese neki problem. Tako da eto i to prokomentarišemo, te trenerske promjene i neke zanimljive transfere. Sada se isto, juče isto nisam stigao da vam kažem, bile su za vikend, znate da smo Nebojša i ja pasionirani ljubitelji rukometa, ženske kvalifikacije za olimpijske igre u rukometu i na kraju od cele bivše Jugoslavije, toliko hvaljene rukometne sile, samo Crnogorke će igrati na olimpijadi u Tokiju. Ja sam imao jedan od prethodnih klipova gde sam rekao da mi malo živimo u nekim iluzijama, ali okej, evo, znači na celom rukometnom turniru od 24 reprezentacije samo će jedna biti sa prostora bivše Jugoslavije, Crnogorke. Želimo im sreću, ali to je već druga priča, ne bude da ono Maki stalno nešto napada priča, ali nismo baš toliko, pogledajte spisak učesnika pa ćete vidjeti u ostalom ekipnim sportima, nije to tolika neka brojka baš ono da padneš u nesvest. Juče nakon klipa saznao smo da Koke Zaje podne ostavku na mesto predsjednika Fudbalskog saveza Srbije, ništa novo pod neonom, Matija mi se javio, očekuje da njegov Vidić Užičanin bude predsjednik saveza, izgleda će to biti Marko Pantelić, ali dobro. Prandelli. A da, evo i Nebojša, ima vesti, da krenemo kvalifikacijama, vesti, ode i Prandelli iz Fiorentine.
Fiorentina je. Mislim, rekao sam, Fiorentina je ono, na engleskom izraz, mediokrisi, veliki klub osuđen na taborenje, tako evo sad se prodati Vlaković, meni jako draga Fiorentina, volim Fiorentinu, ali ne može da se od nekih sastojaka pravi pita, ali tako. Pa to vredi za Prandelli, ja sam najboljše rekao na početku sezone da Fiorentina uz dužno poštovanje veterana Riberija, Milenkovića, Vlakovića, vamo tamo, nema jednostavno kadar za nešto, tako da bio Prandelli ili neko drugi, to je osuđeno na bitisanje. Fiorentina neće ispasti, ali šteta da takav klub nema malo veće ambicije. Zašto i nećemo čak mnogo o kvalifikacijama sutra, zašto moramo sačekamo da ima šta će biti? Znači, ne pada mi na pamet da ovde sada vama gromoglasno najavljujem da će Bosna i Hercegovina da pobede Finsku 5-0, niti mi pada na pamet da kažem kako Bosna nema šanse, moramo biti realni u ovo svo vreme i sačekati vidimo kako će ta utakmica se završi. Još jedan put ću ponoviti da šta god bilo, u te dve utakmice da su u novembru podvlači crta. Ja sam optimista. Situaciju znate, evo Fincima neće igrati Karjalainen ni Schiller, međutim nisto ljudi koji imaju toliko mnogo minuta. Vi znate koliko su Finci dobri ko kolektiv, a opet s druge strane što se tiče Bosne i Hercegovine, kao što znate, neće biti Višće i čekamo večeras trening za Džeku. Da vidimo, Petev je izjavio da on zna 90% sastava, okej. Okay. Sutra u 20.45 ćemo sve to da vidimo, kao što znate i Demirović je tu i Prebljak. Korona isto malo diktira tu konfuziju ko će biti na raspolaganju posle za Francusku. Ovo sa Kostarikom između stvarno, mislim, neverovatno, mislim, potpuno nebitna stvar po meni, zaista moram. Mislim, toliko je ova važnija utakmica sutra da bi pričali o tom. Tako da, u jednoj vrlo konfuznoj situaciji, čovek debituje na klupi Bosne i Hercegovine sa dva treninga, krnja protiv rivala koji je jako čudan, koji ima tog nekog Pukija, ima tog nekog Forsa iz Brentforda, ima tog nekog Sojirija, da vas sad ne davim sa tim, ali koji je otišao na evropsko prvenstvo. Ja mislim da Finci imaju teži raspored od Bosne, jer njih čeka i Ukrajina, dok opet Bosna može da odmori, odigra tu nebitnu utakmicu s Kostarikom i onda igra sa Francuskom, tako da zaista ne možemo i nakon dva kola pričati o bilo čemu. Pogotovo u ovako komplikovanoj grupi. Dok, na primjer, drugačija je situacija sa Hrvatskom i Srbijom. Hrvatska, ova grupa, gde Slovenci, Rusi, ove ostale reprezentacije, Hrvatska odmah ko dobije Sloveniju ode. Srbija isto ima zicer situaciju u Pixi, jer on čeka Irsku i Portugal, slabija je to grupa nego da je Bosna i Hercegovina, i Azerbejdžan i Luksemburg, dok ovde imamo i Finsku i Ukrajinu, učesnik evropskog prvenstva. Ja onako kladioničarski gledano, za mene je Slovenija Hrvatska od 0 do 2, a Srbija i Irska veliki kec. Eto, to je ono što se čak mogu usuditi. E sad, Finska, Bosna i Hercegovina, za mene je dvojka, ali stvarno je dvojka, ne znam da bude toliko navijačke, ali nemam pojma, nemam nekako koliko god je onda Finska dobila Bosnu, ja nemam neki strah od njih. Kad je Danska izvukla Finsku grupu, ja kad najboljše super je što se s Fincima, on je mnogo oprezniji nego ja. I kad ima danas, kao ljudi su odšli na evropsko prvenstvo, dobili Bosnu, vamo tamo, ali mene drži taj neki optimizam, što opet ne mora značiti da sam ja u pravu. Tako da u četvrtak kad budemo pravili klip, onda ćemo moći da kažemo kako je debitovo Petev i šta se to desilo. Ali opet kažem, zamolio bi vas, vi sami odlučujete da kakav god bio rezultat, da znate da je malo treninga, i da ne možemo, da, mislim, da jednostavno se ne upadne u neku preveliku euforiju u slučaju pobede i neku veliku depresiju u slučaju poraza. Ali kažem, jako su čudne ove kvalifikacije. Ljudi dolaze, evo sa Duljevićem sam se čuo juče, Haris ono putuje ono po celoj Evropi da bi se domogao Finske, pa onda čekamo Džekinu, epilog Džekine povrede, onda i oni imaju neke svoje probleme i toliko neki čudan start kvalifikacija, jako, jako čudan. Evo recimo, Turci igraju s Holandijom. Šta može bude na toj utakmici? Može bude sve. Apsolutno može bude sve, ali tako. Mogu Slovenci da iznenade Hrvatsku, možda ja pocenjujem Irce.
Možda pocenjujem Irce pa mislim da će Pixi na debiju, da će Srbija da pobedi. Možda pocenjujem i Finca, ali opet kažem, diskutujemo. Nije to neka sada ono što kažu viša toliko matematika i pogotovo zato što mi kasnije imamo u septembru, oktobru i novembru opet ovako guste kvalifikacije, znači taman će se sad repke zahuktati, ali vidite kako su čudne stvari. Ko bi rekao da će Zlatan da se vrati u švedsku repu? Ko bi rekao to? Jel tako? Znači, ja sam zaboravio da bi Zlatan opet mogao da igra za Švedsku. Znači, jako čudne kvalifikacije. Jako čudne kvalifikacije. Ponavljam, mislim da je FIFA pogrešila. To svetsko prvenstvo je tek tamo u novembru i decembru naredne godine. Ovo se moglo preskočiti. Ali ovo je po meni šansa za repke koje nisu favoriti. E, onda možda to i BiH iskoristi protiv Francuske, pa čvakne neki bod. Pa čekajte, Francuzi su u svakom kvalifikacionom ciklusu imali po neki ono, koliko god da su prejaki. Pa i ako ne igra Mbappé, može da igra Martial ili milion i po drugi napadačom, Lacazette, koliko ne može Lacazette odigrao dve utakmice za reprezentaciju, znate, takva konkurencija, ali to je čudno. To je čudno sad kad igraju reprezentacije i zato mislim da je bolje u ovoj najavi da mi to sve ostavimo po strani i da u četvrtak popričamo, ali bez niti euforičnih, niti depresivnih tonova. Jer život će se nastaviti i dalje. Vidim ja, ono, šalju neke poruke, žele Demirović odmah u startnoj postavi, neko želi Prebljaka, ako nema čovjeka, okej. Okay. Hvalimo čoveku domom, da vidimo kako će to sve da prođe. Ja ne očekujem utakmicu s mnogo golova i mislim da bi Pjanić mogao, koji nije toliko igrao u Barceloni, nekako da zablista. To je neki onako moj, neka moja vizija, onako ono, koju ja vidim. Ali, ajmo to jako odigrati, šta god bilo. Pa, imamo i na jesen te kvalifikacije i do ta će i biti mnogo više vremena, ali tako da se svi upoznaju. Ima zanimljivih utakmica, ali kažem, ajde sve to lagano pustimo. U četvrtak ćemo da prokomentarišemo utakmice od srede, onda ćemo u ponedeljak da komentarišemo utakmice od vikenda i sad ostavljamo lige po strani. Juče smo odjavili Premier ligu Bosne i Hercegovine, prokomentarisali smo i evropske lige, ima vremena i sada jednostavno ovaj klip danas je da poželimo sreću i Bosni i Hercegovini i Srbiji i Hrvatskoj i Sloveniji. Sad dobra, Hrvatska i Slovenija igraju međusobno. To ne znam da ne Nebojša navija za Hrvatsku bez ikakve diskusije proti Slovenije, a dobro, to svako naravno odlučuje. Ovaj, šta i kako, znači i da vidimo da to dobro prođe. Nismo mi više u toj situaciji toliko da se preti. Ajmo sačekati sve, ja zaista sam temperamentan, volim to sve, ali u ovoj zaista situaciji koja se trenutno dešava, ja mislim da je najbolje da sutra vidimo kako će to da ide. Prema tome, želim mnogo sreće navijačima Bosne i Hercegovine sutra, našoj reprezentaciji za koju ja prvenstveno navijam, sreću i Srbiji, opet kao i Hrvatska i Slovenija, ajde naši su jedni i drugi, i ostalim reprezentacijama bivše Jugoslavije i da vidimo koliko će tu bodova biti, bit će tu i radost i tuge, svašta će se nešto dešavati, znači puno sreće, zaboravimo na neke stvari, iskoncentrišimo se na to, nije puki Ibrahimović i Pele, ali opet dovoljno je onda što je Finska pobedila, znači ajmo ući jednostavno normalno u tu utakmicu i kao što sam rekao, mnoge bi o stvari teo da kažem, ali ja bi to sačekao, hajde da prođe ovaj neki navodni virus i sve ostale stvari, pa ćemo, hvala Bogu, imati vremena da pričamo o svemu tome. Kad se završe ove kvalifikacije, idemo na furiozni finiš Liga, pa onda kasnije imamo i evropsko prvenstvo, pa odmah počinju Evrokupovi, pa olimpijada. Sve to ide mnogo brzo. A znate kad ne bi išlo brzo, da nisu prihvatili onaj sat? Znači, mnogo pričam, znate ono, nemam ja pojma ko odredio taj sat, da je 1, 2, da je 3, mislim, ta teorija o vremenu je sasvim nešto drugačije, boga mi, mnogo mi je bolje. Od kad malo gledam drugačije na tu teoriju o vremenu, ali opet kažem da me Nebojša ne napada, prvi da ulazim u neke dalje filozofije, sačuvat ću to za sebe, ali neću ja da dozvolim, mogu ja da kontrolišem vreme, a ne da vreme kontroliše mene. Pa malo razmisliti isto o tome šta sam teo da kažem. Sretno sutra.
U četvrtak jedva čekamo i Nebojša i ja klip sa vama. Budite nam pozdravljeni, idemo jako, idemo hrabro, kao što uvek kažem, pa ćemo da vidimo, na muci se poznaju junaci. Za kraj prognoza, Finska BiH 1-2, Puki za Finsku, Džeko i Demirović za Bosnu i Hercegovinu, jedna od asistencija, Pjanić. Ja zna neću komentarisati, ali da probam ovako, iako kad sam komentaris uvek mi išlo. Slovenija, Hrvatska i 0-1 i Srbija, Republika Irska 2-0. Hajde da vidimo, nisam neki prognozer, nego će bolji, ali ćemo da vidimo. Sretno, Zmajevi.